Znači, ovdje staviš paradajz. Ovdje staviš paradajz. Viš se nema, ovdje staviš paradajz i onda se cedi. Tu se cedi paradajz. Znači tu staviš paradajz, ovako ga pritisneš i onda se on cedi. Novi Sad, nedelja, 2020. godina, video zapis broj 2846. Polako se približavam na Elonu. Za one koji ne znaju, to je pijaca na kojoj se prodaje bukvalno sve i svašta. Nalazi se na Klisi i uglavnom ljudi idu nedeljom, s tim da sad je postao popularni petak i subota. Pre je bila u stvari samo nedelja ili tako nešto, ne znam sad tačno. Znam da je bio jedan udarni dan. Idemo da vidimo šta se tu dešava. Ono što ja hoću da uradim, prodao sam par maski i napravio sam budžet sebi, 500 dinara. Ne šta mogu da kupim 500 dinara na Elonu. Šta može se uraditi za 500 dinara? Znači ne samo da kupim, nego da li mogu da popijem kafu, pojedem pljecku, imam sebi možda cipele ili nešto drugo, kao što recimo nuklearni reaktor ili deo MIG-a. Znam lika koji prodaje točkove za MiG-21 ako nekom treba. Tako da eto, i onda imamo šta se ovde ima. Haleluja. Bananice, čokolada, kubice, čokolade, sitni par na tome. Tom Cruise. Ne, jeste ili nije? Jest. Isti. A? Top Gun. Kad sam imao prvi seks, ono imao sam ovakvu frizuru. Još Izvolite, Koliko je 100 šef? 35. Jura? Može i u vratama, može i u onome, ček. To je slomčić, može da se svakuje. Mislim da... Evo ga, ide 900. Evo, 70. Moje godište. Počasna paljba. Novogodišnja poruka predsjednika Tita. Dobre, plavi voz. Sam u Kontiki sada, a? Ovo nas u srcu stvari. Iza mene se nalazi glavni deo pijace, pre nego što se uđe na glavni ulaz. A tu je pre bio ovaj lik što se bavi tarotom, Milan Tarot je tu muljao pre na ulazu i skupljao pare za neku crkvu i tako dalje, pio se probuku sveštenika. Ovde može bukvalno sve da se nađe, životinje, patke, kokoške, psi, mačke, papagaji, lonci, šerpe, zubi tigra, indijski stolovi, dildoji mogu da se nađu, prsten kusturice, bicikli, tricikli, trocikli. Verovatno, po mojoj pretpostavci, mogu da se nađu ljudski organi, ako se dovoljno duboko zagrebe. Kvazi umetnine iz Nemačke, pljeskane torbe, spljeskane cipele, točkovi, gume, novi bicikli, stari bicikli, novo, ukradeno, preprodano, isprodano, dobijeno, od živih, od mrtvih, penzija, autogram Slobodana Miloševića, maska koju je nosio Radovan Karadžić kad se krio, vodopadi, može vodopad da se kupi. Znači ima apsolutno svega, evo, svega što može da se zamisli. Ali nešto kao da ne vole snimanje, podsjeća me na ovaj deo u Indiji gde sam bio, gde prodaju preprodane delove za kola, ali jebi ga, snimat ćemo Krišom. Znaš, kad neće, ni ona nije tala malo.
portugalski. Desobariama, sotto un bacio di tutti un nome, non te bacio si tutto amore, uccio sharo sir piastara, non termina de più parte profondo. Uzet ću da, ono, kad idem da snimam, ono, po nekim šumama, ako nema ptica, onda mogu da fejkujem. Treba se povući iz Kine, jel? Kineska ptica. A? Kad sam bio razbio tamo kući, ovaj teče do ono bacoluli koja zove Bosanac, napravljena skroz od metala. Možemo fanove da snimamo. Ako ne, Ćao, drago mi, Kristi. Nikola. Teodora. Ćao ljudi, ćao. Evo, pratim već par mjeseci kad si otišao i ono, sve smo. Drago mi, drago. Bukvalno sve. I svaka ti čast sa mnom. Jebi ga, to je slučajno tako počelo, ono sad smo nastavljali, snimamo u Srbiji, i to idemo dalje. Ovo su prijatelji koji prate naš YouTube kanal, evo, našli smo se ovdje da snimamo novu akciju, šta da kažem, baš sam sretan što ljudi prate, ne više zbog mene, nego zbog same priče, ono, tako da eto, Srbija, Indija, forever. Evo jedan. Nećemo, jedna je dovoljna, ovo nam je taman, ono, evo, jebi go se planiraju druge stvari. Hvala vam ljudi. Ovdje, to je to, 500 dinara, to smo planirali, koliko ste potrošili. Samo komuni za ovom. A? Šta kažeš? Ne prodajemo mi. Prodajemo mi, čovjek prodaje. Mogu kažem da je bio kompletan dan. Znači, bio mi je plan da uzem, možda pogledam neke cipele, nađem nešto. Prvo sam par maski, budžet mi je bio 500 dinara, da imamo šta možeš uzeti za 500 dinara na nailonu, ali nije ni naravno što je bio. Pre to bilo onako, mogla se lepo cenka, ali sad onako, znači za malo para može uglavnom neka kršina da se uzme nešto raspalo. Tako sam obišao ceo nailon, pozivam se nekim ljudima koji prate naš kanal i na kraju krajeva sam eto potrošio na trubače, jebi ga. Takav sam ja, uzeo sam čak i neke pogačice, 2 sa čvarcima i to u principu tu uzeo smo nešto da sviramo kao ptičice i šta više da vam kažem. To ću pojedem nešto, popijem kafu, pogačice, možda neka kobaja padne, malo se još nešto promuvamo, pratimo neke džeparoše tu i to je to. Non termina de più parte